Pozdrav YouTuberi, evo danas pričamo koji je najbolji, koji su oni najbolji launcher. Znači, po meni najbolji je ovaj, kako se zove, ovaj Nova launcher. Znači, ima nekoliko najboljih. Znači, sad ću vam pokažem. Znači, Nova evo. Znači, ovo je najbolji. Ili skinite njega. Čuo je ono, ne zauzima puno prostora, a telefon me radi brže nego normalno. Ili skinite, sad ću vam pokažem. Ili skinite ovaj solo. Znači, solo je isto dobar. Ja sam koristio i njega, ali ono, znači radi odlično. Sad vi možda birate, znači imate, instalirate jedan pa drugi pa vidite koji vam više odgovara. I eto, znači ta dva su vam najbolja. Evo samo da vidite kako radi. Vidite, podešavanja. Vidite, znači ono, odlično radi ovaj. Dobro, ovo sad podešavanja, vidite. Znači, odlično radi. Evo da vidite ovde. Ajde malo da ga zezamo. Vidite. Nema šta. Vidite kako radi. Kako radi tečno i odmah se zna da je mnogo dobar. Da, eto, znači, nadam se sam vam pomogao. Ako jesam, bacite neki like, share, subscribe. I vidimo se u nekom od narednih klipova. Doviđenja!